Niko nas ne razume. Po naški kad pričamo, niko ne razume. A pogotovo kad se isposvađuju. Moj kuvar i konobar kad se posvađuju, to nema šanse, cela kafana gi ne razume. Da ne budu zgubljeni, napravio sam jedan rečnik da bi oni mogli da se snađu, Novosađani i Beograđani koji dosta svaćaju u šajkači. Mislim da je naš govor praktičniji i bolji. Naprimjer, prekači se. Da biste gramatički pravilno izgovorili šta znači ta reč, morate da kažete ja sam se popeo preko zida, ograde i prešao sam na drugu stranu. Mi imamo jednostavnu reč prekači se. To je istinita knjiga, ima preko 100 istinite priče, napisane malo humoristički, ali su istinite. Dešavanje je potpuno istinito, tako da ja sam dao naziv Fatio Maglu zato što mi jedna svadba nije plaćena. Ne, ima više svadbe koje nisu plaćene, ali kad ti ne plate gosti, to se kaže Fatio Maglu, nema ga. Otišao, promenio ime, odiselio se u Nemačku, Italiju, napravi svadbu i pobeže. Mi to na jugu zovemo Fatio Maglu. A prečice niz dolinu, levo, desno, bagrem, drvlja i on padne s motor, pa motor preko njega, on preko motor, motor preko njega, on preko motor. Sve su tepa. Dođe on doma, nekako se dovuče, zvoni na vrata, kad ga žena vidi sav krvav, žena padne u neses. Kaže, jao, Jugoslave, šta ti voj? Ali Jugoslav mi malo strašljiv, ne smije kod lekara, nego begaj, kaže, poza kuću će poplašiš decu. I jadan je išao iza kuću da sede, da čuči, sav krvav, dok se ne sredi, dok ne dođu ljudi da ga srede. Tako da je to radio stvarno, to je živa istina. I radi si konobar. Pa evo ga, tu je. Skoro svaka familija ima svoje nadimke, tako da sam morao i to da negdje zabeležim. Nije nam jasno, nama nije jasno, kad se gramatički ispravno izgovori. Došao sam vozom sa Draganom. Mi ne možemo Vranjanci, ni Štile, Skovčani, ni Pirojcanci i Kosovari da ukopčamo da li ste došli sa Draganom muškim ili ženskim rodom. Jednostavno mi imamo izgovor koji je adekvatan i možete da znate. Došao sam vozom sa Zdragana ili sa Zdraganu. Jedna od meni, izreka koja je ostala upečatljiva je, kaže, otac je mislio da ću da budem stup na kuću, a ja sam postao čep na bure. Tako da je to veoma je za razmišljanje kako ćete decu da izvedete na put.